Ćao svima, ja sam David Radosavljević i ovo su 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Prva stvar bez kojih ne mogu su moji telefoni. Jedan je privatni, jedan je poslovni. A šta ćemo ovaj... Ne treba mi telefon. Jedan je privatan, jedan je poslovni. Mislim, svi kao i normalni ljudi. Ono, probudimo se na telefonu, smo, radimo, ali više sam poslovan na svojim telefonima koji su polomljeni, naravno, nego što blame. Tako da, prva stvar bez kojih ne mogu su moji telefoni. Druga stvar bez koje ne mogu je moj buddy. Budim se sa njim ujutru, zaspim sa njim naveče. Tako da, on je jedna od... najviše stvari koje bez koje ne mogu i stvar bez koje koju najviše volim. Treća stvar bez koje ne mogu je mikrofon. Pa bukvalno, iskreno, i svi znate, mikrofon je moj život. Od treće godine držim mikrofon u svojoj ruci. Mnogo pjesama je nastalo, ne baš od ovog mikrofona, ali od mikrofona. Tako da ovo mi je jedna od najbitnijih stvari na ovoj listi za danas. Četvrta stvar bez koje ne mogu je moj sat. Mislim, vjerovatno se pitate zašto je polomljen. Ispao mi iz auta, iskreno ne znam nije kako sam ispao iz prozora dok je brat vozio. Ali uglavnom, četvrta stvar bez koje ne mogu je sat. Gledam na vrijeme, nikad ne kasnim. Baš i nikad ne kasnim. Da, ovo je četvrta stvar bez koje ne mogu. Peta stvar bez koje ne mogu je... Moj lijepi, najljepši, moj najslađi burrito. Nemoj da budeš ljubomorna. Ovo je moj lijepi, najslađi burrito. Iskreno, ovo koristim i za doručak, i za ručak, i za večeru. I ne mogu da me odolim, iskreno. Zato što... Ma, šta, otkud znam, zato što mi se sviđa. Burrito ko burrito. Šesta stvar bez koje ne mogu su... Moji parfemi. Iskreno, ne zato što su moje, ali ubijaju. Bez ikakve sprednje ubijaju. Muški i ženski parfemi, mislim, nosim muški, djelom ženski. Mislim, i neke ženske nose muške parfeme, tako da... Ovo mi je jedna od omiljenih stvari. Sedma stvar bez koje ne mogu su naočare. Nosim ih i kad je zima, i kad je ljeto, i kad je ne znam nija šta. Nosim ih stalno. Mislim, mnogo lošu naviku imam to što mi je tata kupio danas ove naočare i danas ću da ih izgubim. U to sam siguran, već sam se navikao. Ali da, ovo je sedma stvar bez koje ja ne mogu. Osma stvar bez koje ne mogu je laptop. Mislim, laptop je bukvalno moj život, iskreno vam kažem. Laptop ili kompjuter, jedno te isto. Mislim, nije jedno te isto, ali kapirate me. Radim tu produkciju muzike, gledam filmove, gledam YouTube, pišem pjesme preko laptopa ili kompjutera. Tako da ovo je isto, pa meni je sve ovo važno. Ja za svakog govorim da mi je važna stvar, bože šta čuje. Ovo je jedna isto od najvažnijih stvari sa ove liste. Deveta stvar bez koje ne mogu je voda. Zašto mi voda spasila život 100 miliona puta? Mislim, normalno, svi trebamo da se hidriramo i sve to je sve okej. Nego, pred koncerte, kad mi je glas mrtav i pred nove pjesme, voda mi najviše pomogne. Voda i sa toaleta, ali voda. Voda mi je najbitnija. Tako da, djeco, pijte vodu. Ne alkohol. Deseta stvar bez koje ne mogu je konačno moja devojka. Ne mogu bez nje, zato što, šta, je volim najviše. Ljud će pomisli da stvarno nis devojka. Da si muško i da mi samo njih zazamo ovde. Ovo je stvarno moja devojka, pa nas mi se malo umire. Eto ga, ovo je 10 stvari bez koje ja ne mogu. Ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu, osim ove zadnje stvari bez kojih stvarno... Bez koje stvarno mogu. Tako da, ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Šta da kažem, vidimo se u sljedećem. Lajkite, šerite, subscribeite i volite se.